Svet je 1989. do 1993. godine doživeo neverovatan trijumf. I oni su u jednom trenutku verovali da će ceo svet da prihvati taj njihov model. 1989. godine u proleće tresla se Kina, milion ljudi je protestovalo na Mao Zedongu, gradili su na Tiananmenu, izvinite, ispred Mao Zedongovog portreta ogromnog, gradili su kip slobode, ali ne onaj njujorški, nego kineski. U to vreme, od ranijih vojnih režima po Južnoj i Centralnoj Americi, odjednom se su postale demokratije, slično je bilo i u Africi. To se sve u narednih 20 godina promenilo. A Zapad je ušao početkom 21. veka u recesiju i ušao je u veliku krizu. Trebalo je u vreme trijumfa da se reformišu. Problem je u tome što nekad neki sistemi ne mogu da se reformišu. Dakle, stari Rim, kasnije osmanstvo... Moraju da propadu. Mora da propadu. Znači, to je ona misa od Tita Livija, velikog rimskog istoričara, da mi ne znamo, a on to piše u vreme najvećeg uspona Rima, ne znamo, s obzirom na našu bolest, da li je bolje da uzmemo ili ne uzmemo lek. Da li je bolje da umremo ili da se borimo. Dakle, nešto slično je i sa ovim. Oni su zamislili da bi mogli imperialnim udarom da produže svoj život. I zaista kad pogledate, ako bi oni sad preuzeli Euroaziju, bar ovaj severni deo, zaista njima Kina ne bi mogla biti veliki konkurent. Držali bi veliki deo resursa, opkolili bi Kinu. I ovo je zaista, kad pogledate, jedna teška borba. Kina i Rusija, u njima živi koliko, 1.500.000, 1.600.000 stanovnika. Kad dodamo tome Indiju, to je skoro pola čovečanstva, jel'i? Ali, manje od pola, ali značajan deo čovečanstva, skoro cela, jel'i, Azija. Ali kad pogledate, Kina i Rusija nemaju praktično izlaz slobodan na more. Imaju desetine hiljada kilometara obale, ali te povoljne luke su im uglavnom zatvorene nekim koridorima, linijem Ostrva, američkim flotama i tako dalje. Tako da... Britanska politika, zemlja zaključena na kopnu. Tako je. Veliki izazovi su pred nama. U tim uslovima mi se nalazimo u sred Balkana koji je potpuno u rukama NATO. I naravno da su pred nama razne zahtjeve. Pritom imamo te neke frustrirane nacionalizme, nemački, austrijski. Tu su naravno i okolni nacionalizmi od kojih su neki po prirodi stvari trebali da nam budu prijateljski, kao recimo crnogorski ili makedonski, pa čak i albanski. Jer ja sam to nedavno pomenuo u jednoj emisiji. Hajde sad da se poigramo sledeće igre. Da ista prava koja su Albanci imali pod Miloševićem, znači taj nivo autonomije koji je dat Ustavom iz 90. godine, da damo svima na Balkanu koji mogu da imaju. U Srbiji, u Hrvatskoj, u Srbiji, u Crnoj Gori. Evo, Srbiji u Bosni i Hercegovini imaju veću autonomiju. Njima, Mađarima u Rumuniji, Turcima u Bugarskoj, Grcima u Albaniji. Međutim, ne žele to da daju. Znate, mi možemo budemo prijatelji sa Edijem Ravom pod uslovom da prihvatimo da se u Vraki jednom godišnje na saboru sastane 2000 Srba, a kad dođe do popisa, Srba ima 100. Treba s takvim ljudima da radimo. Jer treba onda da slušamo ove krimose koji su sad na čelu opština na jugu Srbije, koji govore da je najteži položaj imaju Albanci u Bujanovcu. Da oni znaju šta je težak položaj. Su oni čuli nekada Srbe u centralnom Kosovu. Zahtjevi će dolaziti neprekidno zato što oni ne mogu da postignu uspeh ni u ratu, ni u ekonomiji. I u tom jalom svetu mi smo jedini njihov uspeh. Oni se sećaju 90. godine i misle da smo mi uspeh. Drugo, mi sami u toj nejednakoj borbi, pazite, 90. godina protiv nas je bila i Rusija. Kina je bila nezainteresovana. Kina je danas ovde prisutna. Rusija nije ratovala protiv, ali nije pomogla. Odmogla je. Odmogla je značajno. Glasala je za sankcije. Mi smo počeli polako da popuštamo. I svaki naš šef države pokušava da se dogovori. Milošić je pitao šta želite, napravite spisak. Slično su radili i ljudi posle. Pa setimo se Koštunice kad išao se vidi sa Putinom i sa Širakom. Te sreće, te nade da ćemo mi, ne znam, sad da dobijemo svoje mesto. Kad je reč o Vučiću, mislim da on ima iluzije. Znači, on je jedan majstor vlasti koji želi da ostane nešto duže. Vlasti njega ne interesuje ništa to. Šta će biti, bit će. To je nešto o čemu on ne razmišlja. Ko što ne razmišlja onaj drvoseča koji seče šumu. Pa nije njegovo da razmišlja po šumljavanju. On eksploatiše šumu.
pa sad Bog će napraviti novu šumu ili će ljudi pošumiti, pa neće sigurno drvoseća da traži nove mladice, borova, hrastova i neće valjda da čeka 100 godina hrast izraste on. Da ga ruši, on je tu da ga ruši, a ne da čeka 100 godina ili 10 godina. To čovjek i ne može da sačeka. Tako da, pritom, mi smo danas došli do toga da se nama bave drugorazredni političari. Dakle, onaj sadista Richard Holbrook je u odnosu na ove ljude, Talleyrand, Gladstone, dakle, ovo su ljudi koji su u Holbrooku pridržavali cipele kad se izuje u prekazama i kad je neuslovni nužnik držali mu lažnu maramicu da mu dodaju i tako dalje. Tako da, ko će sad od nekog Marfija ili nekog ovde... Carrington, kako se zove, ne Lord? To je bilo na početku, da. Ko će od njih da očekuje sad, ako nismo mogli onda 90-ih od tih ljudi koji su bili malo školovani, malo spremniji, koje je čekalo mesto državnog sekretara, ko sad da očekuje od ovih ljudi nešto? Od ovih sad... Ni mi ne možemo s našom stranom, Bog zna, da se pohvalimo, tako je. Što se tiče Hila, Hil je klasičan jedan licemar, dakle ono, kad se Nacionalna garda u Beograd vrati, mislim, to je jedan takav čovjek koji izaziva, znajući da neće niko ništa da mu uradi ovde i da nije u opasnosti. Tako da, naše bi trebalo da bude da pokušavamo da izvučemo iz ove situacije najviše što možemo. Prvo, da probamo da razvijemo zemlju. Ako treba već da eksploatišemo litijum, ako to mora, tako, pa što ga mi ne eksploatišemo? Što ga eksploatiše strana firma? Što uopšte znači to mora? Da, ako već, pa ne, ali kažem, ako je već to sad, ne znam, toliko moranje kao što kaže... 1914. je bilo veće moranje. Pa verovatno jeste, da. Ako treba da ratujemo, dokle ratujemo? Dakle, jedan od problema Miloševića vlasti je bilo zašto ratuješ? Da popustiš kao i uvijek? Pa nama to ne treba. Da nam doneseš kumanovski sporazum? Pa taj kumanovski sporazum je nas razbio kao državu danas. Mi danas na njegovim tim imperativima ne možemo ništa da uradimo kako treba. I da nas onda upućuje stalno na rezoluciju 1244 koja je pisana za Kineze i Rusi. Da mogu da kažu, evo, imamo neki smokvin listić, pa smo se malo pokrili među nogama. Nije baš sramota potpuno. Tako da, koji su naši ciljevi? Mi smo sad, meni je vrlo zanimljivo koliko, i to su u pravu pojedini kao gospodin Zarković, vaš kolega, kad kažu kako je moguće da o Kosovu se toliko čuti, o Rio Tintu se toliko govori. Dakle, mi smo malo i naučeni da se o tome priča, oni su sad zamenili teme, sad jednom predsjednici Skupštine govori o tome da ona brani naučne slobode, naučna prava.